Za jeftine i pouzdane video igre posjetite Instant Gaming, link će biti u opisu videa. I posljednji ljudi, ja sam nam kao što vidite, danas igramo GTA 5, sa mnom stoji Pavlo, Luka i Amića. Ćao, čao. Ćao. Ne, ali ti majke. Na mene $500. Vidi, ko stavio 10.000 na ovom kretena, Amića? Ja sam pravi. Gledaj Pavlo i Bugatti, baš. Ja, prvi sam momci, prvi. Vidite moj zentorno. Ti si bot, ja sam prvi gaj. O, mogu gledati Šta tamo. je puca? Ao, Kome zvuči? no. Joj, nisam startio. Evo turbo start. Ja nisam. Aj, jebi ti si. Ja, znam, ovo su ovi igrali. Ja nikada Ovo, pa ovo je, te bro, ovo je muđe Ja, snimao ga davno, debila. prije mjesec dana. ajde, seriju igra. Znam foru. Moraš u prvo lice. Što ti ne kažeš u koliko ne. Jebi ti si. Pa isti gorec. Izvinam, da. Ništa. Max, alo. A Max je botu jedan. Jel debili? Jebim ti sranje. Kakava je Pablo kreten. Koje govno da ovdje? Jao, za malo da pređe mi, jao, jebem ti pi. Također. Znam foru. Da sam Bog iza nogu odletio. Valjda da. Ma ja ću ovo preći sad. Crni Bugatti, boraz. Jebim ti sranje. Joj, šta sam uradio? Već sami kraj sam odletio. I ja te, o, ko je prešao Amiđa, a? Jel on je prešao? Da, Jak. Ne, Pavle. pije bango. Znaš ko je naći? Jebim vam majku se pratio. Šta smo se... De, prošao i ovaj mršao kurac, brate. Već seriš me? Već stvarno. Jebim. Da, gledaj. Rango Max. Ja sam drugi. Sluka terper, ne uspijem ne. Ali aj sve to, boraz, ali 2 kruga. Pa jebo. Ajde dobro, ajde, dok te nešto tražim. To prešao sam, to prešao sam. Ne skoči auto bez... Ja me evo. Jebi Niti ga, Lambo, Diablo. Jao, Moram vas, ne skoči auto kad stignem do pola. boli nas ovo. Drugi krug, jebi sranje. Fuck. Drugi krug, ajmo. Kako ja poleće hođe. Jebem ti sranje, sam eksplodiran. Ide, puj jebovo ti gleda. A, Mirđa, Pablo, rečite ako pređe ti ovaj krug. Sad ću ja preći, ne bih. Prešao sam. Zajebavaš. Ne. Evo ga meni drugi krug. Znaš da sam najjači, boraz, uvijek bio. Da, da. Neće da mi sakajem nešto ovdje. Ja sam Ja. slačak. Ja sam furo checkpoint, čak mi je Pavlo. Prošao i ja. Sad ću ja proći. Ko te je prošao za krug? Čuli smo uopšte. Ko? Ti, Pavlo. Reci ime. To, kralj. Sam se krećem. Sad će Evo, da prošao sam naprave ja. kod brata. Jebim, Sad će da krene da ne prodava od brava. sad će da ubim. Evo, prošao sam ja. Ne, da ne hoću bit, ne. A neću. Ja sam došao što je postao. Što si prvi krug. Ćao. To. Eto i meni sad tu sekund. Ko ovo iza mene i ovo? Ja, a Mirđa stani, a Mirđa svega ti stani. Jebim ti sranje. Sranje.
Joj, joj. To vično. Kakav si bot, Minša. Gle, evo ga još je prvi krug. A dobro, nije ni završio ovaj. Spade opet, a. Ja ću ući posljednju sekundu. Ajde, možeš ti to. Možeš Buraz, vjerujem u tebe, a jebika. A vjerovao sam. Ćao. Ja sam drugi pi. Ja treći. Ja sam RP-a 1000 dobio. 4 milije. Isto. Bog sam igre. Hoćemo još jednu trku, a? Hoćemo. Idemo ljudi. Dobro, sad ću ja samo da... Sad ću ja pokrenuti. I goran da na pa... Ajde, stisnite enter, momci, lajkujte me. I ljudi vidimo se u drugoj trci. Svirati. U drugoj trci, tako da... 3, 4, sad. Ja sam spreman, ready. Ja sam stisnuo radi. Sam Pavlo ne radi. Kako on uvijek mora da bude ready, jebim. Ajde bre. Evo, ajde. Idemo. Zna se ko je prvi. Ja šta smo... Turizm, ovoga, T20. Ja sam 2 auta bilo. Što? Samo 2 auta bilo. Ni kod mene. Kod mene, da sad, Ne veze, nakon što vidim. ja nisam uzeo turbo start, pi. Turbo start. Kakva pička ovaj Pavlo. Zašto mi neće gledati? Meni neće oružje. Ni meni. Mena će. Joj što laže, joj šugi. Ne moš mene izgure, si dobar. Ćao. Izgura me, majku jebe li ti se? Gledaj ko što laga jebo. Piši te pilu. Kako laga momak. Kako vama laga momci? Buraz, ja sam uzet, to ali čisto. Tebra, zna se ko je najbolji u ovome. Prvi sam, tako je vre. Pa jes kad si mene izguru. Ali vi ćete vidjeti. Čuj, pa Tebra, tebi je laga ko ludo. Tebi je 16 miliona ping jebot. Pa, bi laga, Buraz. Vidiš, Aj, ovo me. Meni neće oružje. Šupčan. I meni piše u naredmet. Pa je. Evo ga Wall Ride, blizu smo. Joj, znam ovu trku, jebim ti. Te brođe, nema Wall Ride, što je ovo? A da znam ovo, da. Jel ima ili nema? Ima, evo ga. A sad pičimo gore, pa ovo smo ja Emiđe već radili. Mislim ovo. Kod? Pa daj laga, mi ne mogu ući. Ima ovo iz prve dospjerne. Meni 60 FPS. Koliko? Štaki brat kaže, si 60. realan kralju. Aj, znaš. Pio kurac. Skoro sve very high. I ono neke na normal. Ubi me majko, evo. Ovdje ćemo teško uspjeti. Nije teško nešto. Ja ne mogu. Pio kurac. Ćao Rango. A znam kako će stane. Ali vi ćemo popeći se ti gore, jebim ti. Dobro, neće pa neće jebote. Koji govno, Buraz, kako ne prima nešto u zemljiče? Ne kontam. Pa jebi ga nija. Majke, ja se zaletim udrim ono što nema. Niđe ništa. Pa ovo je nemoguće. U što udariš Rango? U nešto što... Udari na moj bombic. A mamo ti
Prvi sam tebra, prošao sam wallride, prošao sam ga, čao. Šta lažiš? Pa evo vidi ko je... Daj Gorane. Gledaj sad ko je prvi, gledaj sad, vidiš? Uključi mapu. Koliko si stavio Ti si krugova? realan, kralju. 2. Kako ste Dobro. ovdje samo, između ono dvoje. Ej, jebi ga tebra forica. Znaš od kad sam ja igrao u Ja, mapu tebra? eto me za tvojim petom da kažem. Eto, prešao sam ja. Evo ga drugi krug, idem sad. Prešao sam. Ma Prešao dobro. sam. Iz druge. A još, ja ću s 15 po 5 se na potraju. Po 5 se, a iz 5 će 150. Šta piše da sam treći, ko je drugi? Ja sam četiri. Ja sam prvi. Buraz. Ja Ovo ja sam viđa drugi. drugi. Amidža Ko? drugi. Kad si ti prešao? Jebem ti sranje. A to sam vas pustio ovo sad rundu, razumiješ? Da malo. Da. Pošto ne mogu ja stalno pobjeđivat, razumiješ? 100%. Nego, snimaš li ti ja? Buraz snimam i ne da mi se ništa. Snimaš li džavle? Ostao je, pa ne bi se ni meni snimalo uraz da na jednoj poziciji stoji. Dobro, prošao sam odraditi nekako. Ajde. Bravo. Evo ga, ja ga stižem za drugi krug. Meni onaj luk je. Sad ćeš proći Ko mi prema sad na mene. Facebooku piše dok sam u žaru borbe, Ko? ne znam. Borim se sam sa sobom, Ali braz. lupo jeste ono. Ja sam sjebao na luku, ja sam odraditi prešao iz druge. Jel težak wallride, Luk? Ne, Nije. Po meni nije, ali ne znam za vas. Meni odraditi ne znam. Uopšte, pa to. Šta ti je glup? Uopšte nije teško. Ono što vidiš, Lupo. Da. ono je meni sranje, ja sam ovdje zbog. Ja nisam ovdje padao tako. Jeste. Ono fazon, da, znam šta je, ja blage veze nijem. Ali šuti znam. Da me ne prozivaju u klipu kao video gnuba. Ali jedin ja ne hakujem od vas. Ja čuješ sam se pošten priču. čovjek, šta ti je? Ja jedini 21. level, a vi po 201. Luk. Ja 209 remix. Ne, sad će mi A juče je bio stići. 20. Rockstar, tu banaj odmah. Rockstar tu banaju. Joj, raspršao sam se. Evo ja isto. Ti... Ko stiže? Koga stižeš? Ti nisi dobar. Šta je s mozga? Šta će, sad će? Trajk mozga, buraz. Jebote, bo, gdje ste video? Evo ga, prešao sam iz prvi i drugi wallride. Ne mi laži. Aj vidi ko je prvi. Ta jebote lupo bo. Ma vi ste brate botovi. Vidu, ovdje jebem kevu. Jesam da prešao? Sluda. Nisam ne mogu ovaj lupo da pređem. To Ja jesam brat. Luk nije sranje. Ja sam... Ja sam oslačak. Evo ga momci, pozdrav, prvi sam. Ja odvalio ovako na porazu. Jebno sranje. Dobro, bravo, to nešto da... Šta piše, Pavlo, šta piše, a? Opustio sam te, brat. Dobro. Biti da je. Za bilo. Zavilo završavam Republika drugi. Stara. Evo ja spet sam tebe. Na Već za Midge. mene, ja sam naći. Čekaj, spet sam na Midge da vidim. Sad će DNF da vam bude odbrojavanje. O, ispao sam iz auta. Ajde Midge, eto ti god na tu cilj. Sad pređeš taj tu step i leave. A jebem ti sranje. Da, Gdje Aj. specaj mene. Kako si glupa Midge, što je to? Uđi taj cilj, ali? Vidi, kakav kreten. Specaš me. Specant, ajde mali. Evo me, mislim, prešao jači sam. se. Požuri, Midge, požuri. DNF. gdje ti? Ćao. Čekaj. Sranje, gdje je Pavlo? Čekaj, jebem.
DNF King. DNF. Ajde se. Ajde odmah ti je tu iza. Ajde bre, ne ništa. Aj, vjerujem u tebe, vjerujem u tebe. To, čao. A gledajte sad što ću da vam pokažem, samo za vas. Da sam DNF King malo reći. A gledaj sad mašinu. DNF King čini. Dobio sam. Ko si dobio keša? 20. Debra, evo vam jedan veliki K. Opa. Ko ovo dobio? -8. Ja sam dobio. A međe -8. Jel to rango? Ćemo još neku trku. Da se odjavimo. Ja moram ići zbog... Bjež odjavi ovaj. I ljudi, to bilo to za ovu epizodu, a međe Pozdrav svima. kanal, znači ostavit ću vam dalje u deskripciji. Dobro je zabilo. Dobro je zavljelo, Znači ostavit ću vam link u deskripciji sa Damidžinog kanala, znači to je bilo to za ovu epizodu, ako vam se svidio klip ostavite like, share, sub, kom, šta ja znam, tako ta sranja, like, share, komentar, subscribe obavezno i to bi bilo to, vidimo se u idućem videu, čao.